Znači, Turjak ne znam zašto, a da li se, vidjet ćemo kasnije, da li se digla neoprenska komora, ali se u svemu prednji kraj mi je pun vode i užasno me usporio. Vidite kako mi je zadnji kraj dignut. A moram stići na vrijeme, tako da idem sad u more, ispumpati tu vodu i natrag se vratiti u kajak. Šta se dogodilo? Znači samo malo se komora otvorila i napravila mi je dovoljno nereda. Vidite koliko je vode unutra. Znači skoro cijeli prednji kraj koji ima, ja mislim, nekih 50 litara. I zato na skoro nikakvom moru, blagi val, non stop mi prednji kraj. Sad ću to ispumpat, pa ću se vratiti kajak. Evo, ispumpali smo značajan dio vode i mogao bi sad još to ići sa spužom do kraja, ali mi se ne da. I vesat. Ali prvo ću zatvoriti komoru, naravno. Evo da se popesti pišut. Napravio sam sve što se treba. Evo sad mi je već puno bolji prednji kraj. I sad idem piče dalje do Bena. Tako da eto, ovo mi je sad oduzelo vremena. Baš se veselio rekord, ali vidjet ćemo. Možda i dalje stignem unutar 2 sata od Pantane kod Trogira do Bena. Ajde, ništa ekipa, pozdrav. Svaka kovar svoje sreće, a ja sam Marko Kovač. Živjeli.